Dajte malo pljeska, dragi gosti, dragi prijatelji. Podržite ih malo. Što ti ne gusaramo? Mi i neka snoba. Liva i desna strana Metkovića. Pa logično. Ovo će biti gusto, dajte im malo podrške, dajte im malo pljeska. Podržite ih malo. Ajde! Ajde! Još, još! Ajde! Ljudi, dajte im malo pljeska. Yeah.